Dobrodošli nazad. Danas ćete vidjeti naš pokušaj da odemo na planinu. Ali prvo, posle dobrog odmora, treba ustati i treba pokupiti sve svoje stvari. Lepo sam odmorio, super je sve, nema komaraca, nema ni onih muva više. Vidjeli ste u prošlom videu kako su me muve pojele, do krvi su me žlakale. Sad ćemo sve da spakujemo kako priliči, dobro prekontrolisati sve da nešto ne zaboravimo i idemo dalje prema planini. Planina je mjesto gdje treba biti, da se nađe dobra rečica, da se nađe dobro mjesto da se može napraviti nešto, neki dobar kamp i da se može ostati duže. Ovo sve što ide dan za danom je malo previše i komplikovano i oduzima vremena i sve što možda i ne želimo da radimo svaki dan. Evo, kao što vidite, pakujem svoje jakne, sve slažem da bude pri ruci kako sam naučio. Jako je isto bitno da znate tačno da vam se šta nalazi u rancu koji nosite. I da sve bude spakovano kako treba, da vam se ne kači za granje, da vam se ne kači za bilo šta i da možete slobodno se krećete i kroz najgušću šumu. Ranac je spreman, još mačetu lepo da očistim i idemo dalje. Da vam se zahvalim na gledanju, da vam se zahvalim na vašoj pažnji i na što ste s nama. Pre nego što nastavim, vidite kako padam, vidite koliko je ovo strmo, to je haos jedan. I da, ako možete, zapratite nas, podelite naš video, pitajte ako imate neki komentar postaviti. Rado ću odgovoriti. Pokušavam da svima odgovorim na sve jedan komentar koji nađem, koji vidim u stvari i pokazuje mi se notifikacijama. Sada idemo nazad u šumu, da nađemo put prema planini. Vidite vi šta je to je totalna džungla. Ali evo, ušli smo i sad idemo polako. Moram sa mačetom po neke grane skloniti, stvarno su na putu i stvarno je nemoguće nekad da se prođe. I naravno, kad god hodate, pogledajte da li ima šta jestivo da se može uzeti, ubrati, a posebno ako nađete nešto što je suvo, što možete koristiti za vatru. Vidite, ovdje sam našao ovu staru lijanu, ona je odlična za paljenje vatre. Kad se protrlja kroz ruke, pravo je, baš je ono suva i jako pomaže da se zapali vatra. Posebno sa kremenom, jer sa upaljačem je sve mnogo lakše i možete i probati. 1000 puta mi je trebalo da nešto pokušam sa ovim kremenom da upalim i nikako nije išlo, ali sa upaljačem je uvijek išlo. Planina je u tom pravcu, tako da znam gdje trebam da idem. Ali se jako čovjek brzo može i lako izgubiti u šumi. Orijentacija se izgubi neverovatno brzo. Verovali ili ne, čovjek se nekad može izgubiti na 20 metara kvadratnih. Evo, našao sam puža, ali je mrtav. Na hodu sam se, mogu vam reći, ovo što ste vi vidjeli, hodanja, ovo nešto malo, to je najbolje izvučeno od onih nekih sat i po hodanja, ali da vam kažem,
nekad je grana u objektivu, nekad je sve mutno, nekad se sama kamera pomeri, 1000 problema. Ali evo, ovdje smo našli mjesto gdje ćemo da se snađemo i sednemo. I da zapalimo vatru. Komarci su krenuli da uništavaju ponovo, znači moram požuriti. Neverovatno je koja razlika pored reke da čovjek očekuje da ima komaraca, a nema ih, nego nekih muva koje te jedu, a ovdje u ovoj šumi komarci korode. Evo vidite ono što sam rekao za onu lijanu, vidite kako je rastresen dobro i sad ću da je postavim, ona će mi biti za potpaljivanje. Ne treba puno, samo nek ona krene, vidjet ćete, mnogo je lakše. Mada i dalje sve vlažno, i dalje je malo veći problem da se to sve zapali. Varnica po varnica, evo ga. Vidite kako to gori, ko ludo, ko da je benzinom zaliveno. Sad tu vatru treba održavati, sad je treba podići da imate i dobar žar, da imate i dobru osnovu u slučaju da se ugasi. Kao što se evo za malo meni ovdje nije dogodilo, za malo se nije ugasilo. Mali grančica, polako, nemojte žuriti, jednu po jednu. Stavljate na određeno mjesto, nemojte samo bacati. Jako je bitno da je vatra dok ne krene da se dobro hrani. I ako trebate dodati kiseonika vazduha, duvajte u nju, nije problem. Ali evo ovo malo vatrice, ovo malo dima i automatski komarci su već skoro svi nestali. Skoro, ali vidite, i dalje me jedu. Evo donos sam jednu suvu granu, sad ćemo nju da kidamo i polako da nastavljamo sa vatrom. Vatra je najbolji prijatelj u šumi. Evo gledajte, jedan pogrešan korak i maltene se sve nije ugasilo. Moram da dodam još ove suve lijane. Uvijek me zaprepasti kako neko baci pikavac kroz prozor auta i zapali čitavu šumu. A ja ovdje pokušavam da zapalim vatru i ne mogu. Nevjerovatna stvar. A kad vidim da neko baca đubre kroz prozor od auta, ja bih ga zadavio. Nadam se da ste i vi takvi, da se vi osjećate isto. Ajde vatrice, kreni. Bitno je da se dobar žar nakupi. U slučaju da vatra padne dole, taj žar je mnogo lakše raspaliti ponovo u vatru nego da krenete sve od početka. Mogu vam reći da nije ovo jednostavno, muka je ovo. Evo ovdje pokušavam ponovo da malo podignem vatru, jer stvarno nešto neće. Vlažne su i grančice, bila je kiša prije neki dan, još je sve natopljeno. Zato i želim da odem na planinu. Na planini neko sva voda ode, ne zadržava se ovdje na ovom ravnom, baš i nije dobro. Evo, posle onoliko napora i svega vidite kako se vatra brzo ugasi, nevjerovatna stvar. Ali, nema odustajanja, idemo ponovo. To je još jedan od, šta da vam kažem, challenges, kako se i kaže challenge. Kada nešto radite i taman se namesti kako treba i onda se sve nestane. To te ono ubije u pojam, ono došao bi da se pokupiš i ideš kući direktno. Ali to je mjesto gdje se čovjek treba prilagoditi i što bi rekli raste, učiš. Idemo bolje. Ima malo vatrice, evo, krenula je ponovo. Nadam se da će ovaj put da ide kako treba. Evo ide polako, samo polako, ne treba nigdje žuriti, jurcati. Vidite kako ređamo ovo sve. Ima i malo vetra, tako da to pomaže sada da vatra krene bolje. I evo, pogledajte. Spas, što bi rekli. Jel spas? Pojma nemam ni ja da vam kažem. Vidjet ćete, hoće li se ovo opet ugasiti. Jel muka je? Nije lako. A treba pripremiti dosta, baš dosta grana.
Sad brzo. Ne smijem da je ostavim i 3 sekunde, evo vidite, opet počinje da se gasi. Opet ću sad da stavim onoga suvog od lijane. Uostalom samo neko to ostalo suvo, što i dalje visi na drveću, pa se i odsedilo posle kišurine koju smo imali. Ali nema odustajanja, stvarno ne smijete odustati. Padne ti onaj moral i sve, ono, taman se, naradio si se, jedno pola sata, 45 minuta, pališ, radiš, pališ, krene vatra, dim, super sve, sretan ko kuće u liftu. Okreneš se da doneseš grančicu, vatra se ugasila, a bukvalno sve otišlo dođe ovo, ko da si otišao na sat vremena. Sada ne idem nigde i ne radim ništa dok ova vatra ne krene kako treba, jer ovo mora da ostane u dobrom žaru. Kad bude morao da odem, da išta uradim, donesem, da ona i dalje gori. Naravno, vatru ne smete ostavljati iza sebe i da odete na pola kilometra od nje, uvek je morate imati u vidu. Jer koliko je teško nekad zapaliti, tako brzo se proširi i ode sve dođevo. Zapališ i šumu i pola prirode izgori. I naravno sve treba očistiti pre nego što se počne vatra. Jer ako ima dosta suvog lišća, nevjerojatno je kako to suvo lišće može da krene u vatru. I ako se vi namučite pola sata, sat vremena da je zapalite, ono kad krene, ono ide ko blesova, kad neće, ono neće pa da gubiješ. Evo vidite, polako, ali sigurno. Moram još drveća da donesem. Ima još suvi grana. Nekad je teško nositi kroz šumu, ako su u čitavom komadu, ali mogu vam reći, dobro je preseći i polako nositi, ne treba jurcati. Sad idemo nazad, nosim ovo sve, da pripremimo. Ove sam neki isekao da mogu sesti na njih, zato što ne želim na zemlji nikada sedim. A našao sam i jednog puža i on će biti štap. Biće u našem pasulju za večeru, dobar je puž, puž je odlična hrana. Vidite, stavio sam ga da se lepo ispeče i onda ćemo ga staviti u pasulj da se još bolje skuva. Znate li da puž ima u sebi vitamin A i B, da ima isto, čak i više omega 3 ulja kao što ima riba, da je jako dobar za krvnu sliku, da je jako dobar za sve. Mada kad neko kaže poješću puža, whatever. Ali da vam kažem, puž je jako ukusan. Evo sad ću da ga očistim od njegove ljuske. I idemo dalje sa njegovim spremanjem. Naravno, trebate odvojiti njegovu ono crevo gde mu stoje govanca, kako drugačije da kažem. Ne želite to da jedete. Mada, u nekom slučaju, ako se i to pojede, neće vam ništa biti, jer puž ne jede glupost. Mada, kad sama pomisao prođe kroz to, ako slučajno to pojedete, ovako, bar znate da ste taj deo očistili. Ne preporučujem, ja iskreno vam kažem, ali ljudi kad su gladni, ljudi jedu sve, tako da
i ovo možda nije loša opcija ako umirate od gladi. Onaj ko kaže ne bi ga nikad pojeo, taj isti nije nikad bio gladan. To je neko nepisano pravilo. Kad smo prolazili kroz onaj embargo, mogu vam reći da je bilo gladi. A ako si gladan, onda jedeš sve. Sve što ti priroda nudi, sve što možeš da nađeš. Ali evo, da se ne vraćamo na neke stare stvari, na neke stare muke, da mi ovu vatru nastavimo. Vidite kako sam puža stavio da se fino, kao ćevap maltene da se spremi. I onda ćemo, vidjet ćete šta ću dalje sa njim. Sjećate se u prošlom videu sam pokazao kako sam pojeo samo pola konzerve pasulja. Danas će ova druga konzerva da dođe na red. Mislim, ista konzerva, druga polovina, to sam mislio da kažem. Fino ćemo da odvežemo ovu kesu i polako, ali sigurno da stavimo na vatru da se dobro zagreje. On je već skuvan. Lepo ga jesti hladnog, ali mogu vam reći da ga je uvek lepše jesti kad je topao, naravno. Kao što vidite, problem sa vatrom više nemam. Pasulj se polako krčka, a ja se radujem klopi. Komarci su pobegli, muva nema, priroda, čuje se samo cvrkot ptica i naravno pravim nove chopsticks, zato što sam bacio i one. Nekad ja ništa ne mogu naučiti. Nekako uvek nešto hoću ponovo iz početka iz nekog razloga, mislim da sačuvam te štapiće, da ih imam za kasnije. Ja svaki put potrošim vremena na njih, ali dobro, treba mi nešto da mogu da promešam ovaj pasulj. Evo ga puž. Još malo ćemo da ga zapečemo s druge strane. Ako se previše ispeče, manji je problem nego ako nije dovoljno ispečen. Najbolje ga je dobro prokuvati prvo, pa onda ga baciti na žar ili ne znam ni ako ima ikakvog parazita, mada ne bi trebao, da se sve dobro ubije. Ili ga dobro zapecite na žaru ispred vatre i javite me kakvog je ukusa. Nećete verovati. Nadam se da će neko od vas da ga proba. Ako već nije, i oni koji jesu probali, podelite utiske, šta vi mislite. Evo sad sam ga ubacio u pasulj, što nisam još, izvinite, da promešam pasulj. I da još malo učim s ovim mojim chopsticksovima, pošto još uvijek nisam naučio kako da ih koristim. Evo vidite, kad je čovjek smotan, nema pojma. Rekla meni moja Dana da ćete me naučiti, a ja ću to sam, ko neki manijak. Ali evo vidite, sad ćemo fino to da koristimo, bar za mešanje ovog pasulja, pa ćemo kasnije pokušati da jedemo s njima. Biće interesantno. Pasulj miriše, boli glava, ko da sam ga kući sam pravio. Valjda glade, znaš, kad ti udario mozak, pojedeš nešto i totalno bez veza, u glavi ti ostane kako je najbolji obrok ikada bio. Tako sam i pihtije projeo. Bio sam gladan ko pas pihtije, nisam mogao da smislim organski. Kad samo pihtije bile u kući, kad sam pojeo jednu, drugu, treću, petu, od tada jedem pihtije ko blesak. Kad vidim pihtije, njih nikad ne odbijam. I mogu vam reći da pihtije su uvijek bile dobre, samo ja u mom mozgu nisam imao dovoljno toga u glavi da može da stvari kako su pihtije dobre i zašto su pihtije dobre. Ali šta da vam kažem, svi se mi naučimo jednog dana i projedemo sve, ako nismo. Evo ga pužić, čini se dobar, da ga probam. Vruć, neka njega još malo i pade u vatru. Ali evo, sad sam ga ubacio u pasulj, da se dobro dokuva. Da i pasulj
poprimi ukus puža, a i da puz poprimi ukus pasulja. To je to. Verovali ne, super ukusno. Volio bi da probate, stvarno bi volio da probate. Sa ukusom puža, u stvari vi nemate pojma, mislim nisam ja imao pojma kako puž u stvari, puž kakav ukus ima. A mogu vam reći ovo dodatak malo ovaj pasulj ovog puža, jednostavno ja to ne mogu ni da objasnim. Ima ukus malo od dima, pošto je bio na dimu, ima fin slani ukus. Ne znam, ono što kažu taste like a chicken, nije. Ali je stvarno ukusan i stvarno je dobra fora da se doda u još neko jelo. Možda ću u sljedećoj epizodi da jedem samo puževe, vidjet ćemo. Nek bude iznenađenje. Ali mogu vam reći da sam bio dobro gladan. Evo ga pužić, ispade mi. Sada ćemo ponovo da ga nahvatamo. Malo sam ga prepekao, malo je, nije baš žilav, ali nije ni ono tender što bi rekao. Ali je dobar, dobro, skroz. Topla klopa je baš dobra. Ono, u šumi si, sam si, napravio si sebi topli obrok. Koji fazon. Ono, bukvalno ko malo dete. I dalje je muka sa mojim štepićima, naravno. Evo, malo vežbam, malo treniram, malo pokušavam. Baš mi nešto i ne ide. Ali neću ostati gladan, verujte mi, ovo ako trebam i rukama da jedem još ću, jer sam baš bio gladan. A suljpa ko bog. Ko bi rekao da je pasulj iz konzerve tako dobre kad je čoveku prazan stomak. Rasturanje, što bi rekao. Čujete ptice, čujete cvrčke, čuje se priroda, stvarno je sve super. Klopa se, ako Bog da još malo da se napravi fino mjesto da se čovjek može malo ispružiti, odmoriti, pa ćemo vidjeti šta dalje. Drva sam naneo koliko mi treba da mogu bar nekoliko sati da imam dim i vatru, da me komarci ne zizaju. Mada moram naneti još. Nikad nije dovoljno. Znate kako kažu, misli da imate, ako kažu za zimu ti treba 3 metra, uvek idi puta 3. Uvek puta 3. A najbolje i puta 4. Jer uvek nekako nestane. Svi nešto kažu, meni treba 3 metra drva za čitavu zimu. Bez 12 neki ne mogu proći. A isto tako govore. Mislim, možete da se smrzavate, ali to je već druga stvar, druga politika. Upalo mi nešto u konzervu, sad ćemo da pojedemo ovo sve, malo pa malo. Mogu vam reći, ja se dobro najedo. Bilo bi još dobro da imam sveže hleba. Vidite kako pravim svež hleb, imam u onom videu na playlisti isto. Na istom kanalu. Šta se kuva na planini.
Ne ostavljam ništa, sve će da se pojede. Normalno vatra se mora gledati. A vidite, kad krene vatra, kad se stave malo debelo granje, malo debelo drveće, ono gori samo, više nema više stajanja, ali početak sam, vidjeli ste koliko sam se napatio, Bože sačuvaj. Ali to vam je to. Tako je i u kući. Kad je peć hladna, uvijek je mnogo teže nego kad je peć vruća, kad ima malo žara. I naravno opet sam bacio svoje štapiće, gdje? U vatru. Đubre ćemo fino da pokupimo. Sve će fino da se organizuje i da se vrati u torbu, da se ništa ne ostavlja za nas. Evo sad ću sebi da organizujem gdje ću da sednem, naravno ne želim da sedim na zemlji, sljedeći na onim granama što sam presekao, ne želim da sedim na zemlji, naravno, rekao sam već radi svega čega, tako da se ne ponavljam, ovo nije baš pametna ideja, da se ovaj mačeta ovako blizu stavi, ali bolje da je blizu nego da nije u slučaju bilo čega da čovjek ima pri ruci za ne daj Bože. I sada ćemo da odmorimo. Odmor je najbolja stvar posle klope i vatre u šumi, u prirodi. Kako je lepo kad se čovjek zavali i ne treba ni o čemu da razmišlja, samo je sada sve kako treba. Moram malo i naoče da skinem, idu mi na nerve. Vatrica je tu, dim je tu, sve je pod kontrolom. Samo još ja. Evo, još gora stvar što mogu samo četnom da uradim. Da okrenem ovako sečivo od sebe, da mi skliznu ruke i da odsečem pola ruke. Ali, da li ću to uraditi? Neću. Hvala Bogu pa nisam. Hvala vam na pažnji, hvala vam na gledanju. Nadam se da vam se svidjelo. I do sljedećeg puta. Vidimo se.